Brate, ljudi, kako je dobro kad ti dan počne pogodkom, a? Još je mnogo bolje nego skupljanjem smeća, onako ručna metodica, da, da. Videli ste da sam popio jednu kaficu, to je bila brzinska dorčalska kafica. U suštini našao sam se sa drugarom da napravimo primopredaju automobila. Dao sam mu mog bembarića na servis, on mi vodi računa, on mi je i prodao taj auto praktično. On mi je pomogao da do njega dođem i kao usluga za premium korisnike je zamenski auto. Nema šanse da budem dan i po bez auta sada. Tako da sam dobio Astricu burazeru, vidite li to? Nije uopšte loša forica, Astrica je nova i uopšte nije loš auto. Dakle, da imam Bembaru i Astricu, sigurno bih Astricu vozio kad je BMW na servisu, kao i sada, realno. Ali nije da nije loš, vidite to. Osim toga, postoji jedna takođe veoma dobra stvar. U stvari, svaka stvar je dobra, samo manje ili više. A to je da sam se sa partnerima i ostalima usaglasio oko logoa za Grind Bar. Ja sam već dva puta u suštini bio spreman da prihvatim neke verzije, jer smatram da ti logo i uopšte ti virtualni identiteti svoj život dobijaju kroz vreme, kroz događaje, kroz aktivnosti i sve ostalo. Ali opet moram da vam kažem da sam logom jako zadovoljan, jer će naći razno razne primene, bit će gotivno. Evo kako to izgleda i napišite u komentarima šta o tome mislite. Evo ga, vidi je Astrica, a, brate? Dobar dan u preduzeće, brate moj! Nalepio, brat, ciglice i izgleda kao da si ga izidao, čoveče. Sviđa mi se, brate. Sviđa mi se ovo. Vreme ja se baci trening. Nemam danas baš mnogo vremena, zato će da bude ovaj fazon. Nemam ni majicu ovde, ali imam dobru volju i znam šta ću raditi. Pola čukije, učenje, brate. Trening je završen, kao što sam rekao, malo da povučem, dakle ništa preterano, dobro se osjećam, jako, onako usputni trening. A vidi ovaj Mio prizor, gle ovo, brate, gle ovo, pun frižider oko, gle koliko je to nazidano, koliko je to prepuno, brate, pa limon, pa ovaj pone. Krajem ove nedelje pravi se Noko žurka, dakle, hoćemo da lansiramo zvanično ovo, a verovatno i da probamo kako se kombinuje sa votkom. To uopšte nije loša fora. Ljudi su voleli kad smo Miami i votku kombinovali, pa i ovo neće biti loše. Hoće biti nešto, moj Miroslave? Moram. Hoće biti. Nekako volim da se vratim na dorčolicu, brate. Moja mirna luka. Dakle, osjećam se lepo, osjećam se smireno, komfortno. Ovo je moj brat Sava. Sava nosi roze majicu, a hoće da fleksuje. To se ne radi, dečko. Šta fali, brat? Gde ste, dragi kolege glumci? Samo da vas pozdravim. Gde ste, braćo? Kako ide? Ste mi dobri? Ne dire. Bolje, bolje kad nema nišketa, ali ajde. Ovo su, brate, jame ličnosti, brate, molim te. Gaći kamera, baću gazu. Gde si, Ricky Martine? Gde si, bašte? Guzica, a? Guraj brko! Guraj brko! Od pete do glave, Kraljević Marko. A ja, nemojte mene snimati, molim vas. E, gde si kamerom? Dobro, ja si došla. Dakle, ljudi, da vam predstavim community menadžera prvog tima i OCB1, znači svega što ja radim, Luka Dimitrov. Njegov zadatak je da mu ja bacam na aliup, onda zakucava, brate, sve što treba što se tiče marketinga, što se tiče proizvoda i tako dalje. Kad smo već kod marketinga stigla klopa, brate, odavno vam i sam rekao da možete da naručite preko Volta iz restorana, pod reviewovima, mnogo dobra fora. Ukucate kod Vuk1Vuk i na taj način dobijete 600 kinti, bam! Rižota što se tiče karpsa, tuna što se tiče ljubavi. A, brate, pojačaj ovo najjače vreme, brate. Stavi na desetku, brate. Ovi dorčolski zalasci, brate, ovde ispred prvog tima na tranzitu, uopšte nisu loši. Thank you.
Opa, kakav je ovo dan bio, ljudi, imam osjećaj da sam ustao pre 3 dana, bukvalno, šta se sve desilo i kako izgledalo. Za kraj videa, ovog prvog dela videa, zabavnog dela videa, vidjeli ste našu Bleju u prvom timu, dakle imamo dan u nedelji, kad se nađemo onako treneri, prijatelji, ortaci od ovog i onog i tako dalje, i Blejmu u prvom timu celo večer, igramo stoni tenis, igramo Amerikanca, gledamo Ligu šampiona i tako dalje. Svi kao klinci jedva čekamo taj dan i mogu vam reći, klinci, vi koji imate do 25 godina, dosta blejite. Zato što u jednom trenutku će ljudi da dobiju decu, da se ožene, da odu zbog posla i tako dalje i neće više biti toliko blejan. Ja to ne kažem iz mog iskustva, ja imam baš puno ljudi oko sebe, ali vidim kako se to drugima dešava. I da pređemo sada na informativno-zabavni deo klipa. Dakle, imam ispred sebe zapisanih 10 fitness mitova koji su u zadnje vreme stigli do mene, već duže vreme imam ideju da ovakav video napravim. I naravno, ukoliko vam se ovaj fazon sviđa, like, lajkujte, komentarišite, šerujte i onda ću ja verovatno imati motivaciju da nađem još mitova i da o njima pričamo, ili naravno drknite u komentarima dole mitove o kojima želite da pričamo, pa će da pričamo. Da krenemo. Mit broj 1, 8 čaša vode dnevno treba da se pije ili treba piti što više vode. Pazite ovo, balans tečnosti i elektrolita je od esencijalne važnosti ne za naše zdravlje, nego da budemo živi. Dakle, soli razno razne u našem organizmu su jako potrebne i ukoliko pijemo ogromne količine vode, ima da operemo te soli iz sebe i da umremo. Naravno, da bi se to dogodilo, treba da popijemo 34 litara vode u jednom danu ili odjednom i verovatno da niko to ne može da izvede, ali to vam je samo neki ekstreman primer zašto ne treba piti što više vode. Ima i ona priča kao kad osjetiš da si žedan, ti si već dehidrirao. Ljudi, ako smo 70% voda, ja ne znam na koju foru ćemo mi da dehidriramo. To je jako teško, naše telo ima dosta rezervi vode, što naravno ne znači da ne treba dobro da se hidriramo. Drugi mit, 8 čaša vode dnevno, evo ja imam 90 kila, imam drugarice koje imaju 45 kila, za koga je tih 8 čaša vode dnevno? To po meni dosta više zavisi od toga koja je godišnja doba, više vode isparava, koliko ste aktivni, da li trenirate, više vode isparava, ukoliko trenirate jedno pola litre vode na sat je sasvim ok. I ima još nekih stvari, da li pijete diuretike kao što je kafa i tako dalje, one izbacuju vodu, ali u svakom slučaju mislim da treba biti svestan, da treba često piti vodu, treba imati naviku da se popije čaša vode, ali mislim 8 čaša vode odjednom da drkneš u sebe ujutru i kao posle toga ne moraš da piješ vodu, ili sve vreme ideš ko ludak i nalivaš se vodom i misliš da je to zdravo, nikako. Sagorevači masti su dobri za mršavljenje. S jedne strane jesu, sa svih ostalih strana nisu. Sagorevači masti se u suštini zasnivaju na supstancama pre svega kao što je kofein, zatim ekstrakt zelenog čaja, arginin, citrulin malat, taurin i tako dalje. I sad kad pogledamo sva istraživanja vezano za to sve, mi u stvari pričamo o kofeinu. Dakle, sve ove ostale stvari čine da mi budemo malo napetiji, malo napičeniji, malo luđi, malo da nas pecka, ali nije to to. Zaboravio sam L-karnitin. L-karnitin je jedna druga stvar. On može pomoći u sagorevanju masti ukoliko smo deficitarni u sebi sa L-karnitinom. To je dokazano. Ukoliko imamo normalne nivoe L-karnitina, neće nam ni on pomoći. E što se kofeina tiče, on funkcioniše, to jest daje nam taj rezultat na bazi termogeneze i on može malo pomoći, i svi ti sagorevači masti kao i pre-workouti se u suštini zasnivaju na kofeinu, ali kad pogledate, kofein će i povećati nivo naše aktivnosti. Dakle, bit ćemo malo hiperaktivniji, malo ćemo više pričati, malo će se više toga događati i jednostavno onda ćemo i trošiti više energije. Tako da, ukoliko već želite da imate neki stimulans pre treninga, moj najtopliji predlog, popijte dobru kafu, na primjer u Grind baru, ili naručite sebi Grind coffee, uskoro će biti dostupna, naručite sebi Noko ili kupite Noko u Ideji ili negde drugo, pa popijte Noko, to će biti mnogo bolja varijanta. I pošto se naše telo navikava na stimulanse, ako sve vreme pijete stimulanse pre treninga, pogotovo te neke pre-workoute ili sagorevače masti, naše telo se navikava na novu normalu, što znači da ukoliko se naviklo na novu normalu, ona će biti sve niža jer se mi dižemo stimulansima,
a to za nas jednostavno nije dobro. Tako da, na svakih 3 do 6 nedelja treba napraviti deload od kofeina i ostalih stimulansa i vratiti svoje telo na fabrička podešavanja i onda jednostavno suplementirati sebe kofeinom ili kafom koji ima 100 mg ili nokom koji ima 180 mg, ali jednostavno onda osjetiš rezultate toga kako u glavi, tako i u telu. Mleko je loše, ne treba se pije. Ja, na primjer, mnogo volim da pijem mleko i izuzetno mi prija. Problem u vezi mleka je enzim laktaza. Nekoga ima više, nekoga ima manje. Pričamo o kravljem mleku, D mleko. Ko ima manje enzima laktaze, taj će imati problema da svari laktozu iz mleka, zato postoji ono mleko bez laktoze. I u suštini, to je jedna jedina loša strana mleka, ukoliko pričamo o nekom, ajde kažem, mleku bliskom onom prirodnom izvoru, kad je direktno izašlo iz neke zdrave krave. S druge strane, sve razno razne mlekare se koriste razno raznim hemijama, razno raznim marketinškim trikovima i postoji ogromna mogućnost da je mleko koje pijete iz tetrapaka ili flašice velika prerađevina. Ali da ne smaram sa celom tom pričom u vezi mleka, moja preporuka je da na prazan stomak ujutru popijete čašu mleka i da jednostavno vidite kako vi reagujete na to, da li imate gasove, da li se naduva stomak, da li imate mučninu i na osnovu toga da odlučite da li vam mleko prija ili ne. Ima onaj poseban izraz za one koji hoće da nabavljaju se masu, zove se GOMAD, gallon of milk a day. Dora fora, dodaš veliku količinu proteina, dodaš neke masti, dodaš kalorije, u suštini cirkus i mleko koje je jako ukusno, naravno, za one koji vole. Tako da nije to loša fora, ja volim da pijem mleko i moja preporuka, istestirajte sebe, vidite da li vam prija i u skladu s tim se odnosite prema mleku. Kreatin je loš za bubrege. Postoji preko 2000 ljudskih studija o kreatinu i ono što je izvučeno iz svega toga je da je kreatin skroz bezbedan za svakog zdravog čoveka i da je najdelotvorniji suplement na tržištu i u suštini da bi svaka živa osoba trebalo da pije 3 grama kreatin monohidrata dnevno zbog telesnih, energetskih i kognitivnih sposobnosti. To su istraživanja koja su sprovedena na svim ljudima. Dakle, ne pričamo o tome da li treniraš ili ne treniraš, sigurno će ti pomoći ako treniraš, sigurno će pomoći tvoju proizvodnju adenozin trifosfata ili jedinice energije ljudskog roda, ali u svakom slučaju zdravi ljudi ne treba da se plaše kreatina, ne treba da prezaju od toga, nego po meni barem treba da ga probaju. Postoji nova forma kreatina, zove se kregatin ili ti GAA kreatin. Jedna veoma dobra nova stvar čija su istraživanja pokazala da ima čak bolji učinak od kreatin monohidrata i ja barem njemu dajem šansu, mislim da je jako dobra stvar i možete da ga pogledate na cregaatine.com, imate kod VUK1VUK za 10% popusta, ali ovo nije neka plaćena reklama, nego ovo je nešto što sam u suštini ja želeo da napravim, zato što mislim da to može da napravi razliku. Iza ovog suplementa stoji naš veliki stručnjak Sergej Ostojić, koji se smatra jednim od 10 najboljih svjetskih stručnjaka kada je istraživanje kreatina i uopšte delovanje na polju kreatina u pitanju. Slušao sam njegovo predavanje, pridobio me, možete da pogledate razne videe kako na YouTube-u, tako i na Instagramu u vezi kreatina i moja topla preporuka, probajte ga. Mladi ne treba da dižu tegove jer će prestati da rastu. Nikako nije istina. Nama je genetski predodređeno koliko ćemo rasti, neke kosti rastu brže, neke rastu sporije. Jedina logika koju ja mogu da pretpostavim koja stoji iza tog mita jeste da kao ako treniraš, mišići će da ti budu veći pa će da budu jači pa neće da dozvole tvojim kostima da rastu. Možete i sami da vidite moju facu dok pričam o tome, dakle koliko je to nerealno. U suštini, ono što jeste realno je da ukoliko mladi krenu dok su još dosta mladi i nerazvijeni, nisu ušli u pubertet, da dižu velike kilaže nepravilno, mnogo su podložniji povredama zato što su kosti mekane, zato što nije sve formirano i zato što jednostavno može se desiti, kao što znate, u 7. 8. razredu da ti stopalo poraste na broj 50, ali da ostaneš još uvek visok 170 i ako kasnije dostigneš 20. Tako da, vežbaj pravilno, vežbaj sa opterećenjem,
pijem i nemoj da se bojiš, porašćeš koliko ćeš porasti i ukoliko ti se ne sviđa tvoja visina, možeš slobodno da se s time pomiriš zato što takva tura u ovom životu nema popravnog, ne možeš da produžiš visinu. Kuvanje ubija vitamine, da i ne. Zašto je to mit? Zato što postoje dve vrste vitamina. Vitamini rastvorljivi u vodi, to je na primjer vitamin C, vitamini rastvorljivi u mastima, A, D, E, K. Ja mislim da je to. I šta je sad fora? Ovi koji su rastvorljivi u vodi, kad skuvaš, on se rastvorio u vodi, nestao. Ovi koji je rastvorljiv u mastima, nije nestao. Dakle, polutačno, tako da treba istražiti šta treba kuvati. Naprimjer, šargarepu je cool da skuvaš, još neke takve namirnice. Naprimjer, mislim da je prokelj također dobar da se kuva. Cvekla je jako zdrava kad se kuva, ali je zdrava i da se jede sirova jer ima naravno više vitamina u sebi. Tako dalje, tako da proučite koji su rastvorljivi u vodi, koji su rastvorljivi u mastima, koje treba kuvati, koje ne treba kuvati i naravno u svakom slučaju, pošto su sve namirnice kombinacija nekih vitamina, nećete ubiti sve, tako da možete da jedete na razno razne načine. Mali broj ponavljanja se radi za masu, a veliki broj ponavljanja se radi za definiciju. Znači, mali broj ponavljanja to te onako nabuđi, a veliki broj ponavljanja to te steše onako, ali ti izađu neke žile. To sam čuo 1000 puta, a nije isključeno i da sam to ja pričao dok nisam bio deo ovog sveta, dok se nisam interesovao i učio svemu ovome, vrlo je moguće. Za definiciju postoji jedan jedini način, a to je skidanje masti, zato što mišići koje napraviš treba da se izdefinišu. Ako želiš da mišići budu lepšeg oblika, treba da ih pogađaš iz više uglova i na više načina. Tako da jedan mišić, ukoliko ga pogađaš samo ovako, on će nekako samo tako da raste, ukoliko ga pogodiš malo sa ove strane, malo sa one strane, prosto ćeš neka druga vlakna da aktiviraš, na taj način će biti lepši i onda naravno ako jedeš dobro, za šta nema zamene, znači dobre životne navike, dobra hrana, dobra genetika, isto super za definiciju, neko je jednostavno genetski podložan gojenju, dakle tako ćete biti izdefinisani. Što se mase tiče, niži broj ponavljanja jeste da razvija snagu, može razviti hipertrofiju, ali pitanje je u kom ste stadijumu treniranja, pitanje je i kakvo je vaše telo, kakva je vaša genetika itd. Znam mnoge ljude koji su u stvari masu dobili sa ogromnim brojem ponavljanja, znam i neke ljude koji su dobili masu sa jako niskim brojem ponavljanja koji nije karakterističan za hipertrofiju nego snagu. Tako da zaključak cijele ove priče je da se svi mi dosta razlikujemo, da dosta drugačije reagujemo na određene stimuluse, na određene tipove treninga itd. i da na sebi treba probati razno razne stvari, poštovati neke osnovne principe, neke basicse i onda na osnovu toga graditi trening, graditi svoje telo, graditi svoj život. Prilikom čučnja kolena ne smeju da prelaze nivo prstiju. To bi bilo tačno kad bi mi svi bili idealno građeni za čučanj, ali to nije slučaj. Ukoliko imaš dugačku natkolenicu, ako želiš da čučneš sa natkolenicom paralelnom sa podom, to se mora jednostavno desiti da ti koleno pređe prste. Ukoliko su ti zglobovi na nogama malo manje fleksibilni, to se verovatno neće događati, onda ćeš malo više da ideš u kukove, ali treba da radiš na fleksibilnosti zglobova. To je apsolutni mit i čak ima logike da ukoliko bežite dosta nazad, neće vam ni statika biti dobra, nećete dobro razviti vastus medialise, to su oni unutrašnji delovi kvadricepsa i tako dalje, nećete razviti dobar funkcionalan pokret, svako od nas se razlikuje antropometrijski, svakome su mere drugačije i svako treba da nađe za sebe najkomforniji, najbolji čučanj koji njemu odgovara i koji je za njega realan. Tako da nemojte da se plašite kolena preko prstiju. Pojas za znojenje ubrzava skidanje sala sa stomaka. Ovo je ozbiljan mit, kao što je uopšte mit da vi možete lokalno da delujete na skidanje sala, da skinete salo sa tridže, da skinete salo sa stomaka itd. Opet, svi se mi razlikujemo i svi mi drugačije deponujemo trigliceride kao rezerve energije za periode kada nemamo klopu, zato što čovjek hiljadama godina imao periode klope i neklopanja. Periodi fastinga su bili mnogo duži i mi smo jednostavno razvili tu sposobnost da
tovarimo salo da bi salo moglo da nam bude izvor energije kada nam je energija potrebna, jel tako? E sad, to što je moderan život doveo do toga da smo svi ono kao dosta podložni gojenju i da imaš one oversize ortake, to je zato što smo jednostavno poljoprivrednu revoluciju okrenuli totalno na svoju stranu, radimo na tome da postoji što više ljudi na svetu, da svi mogu da se prehrane, ali kvalitet hrane pao ozbiljno, dosta je procesiranog, dosta je prostih šećera u kombinaciji sa transmastima, što daje večno ispravnu hranu, ali jako lošu za naš organizam, jako dobru za naše masne naslage. Tako da, jedite zdravo, trenirajte dobro, bez stresa, dovoljno spavajte, dobro se hidrirajte i verujte u proces. Kad jednom skinete tu kilažu, onda ćete biti u fazonu, ok, mogu da ostavim ovo malo ovde ili onde, takva tura, ali to je jednostavno tako. Nemojte da gledate TV, da gledate ono fitness modele, manekenke i sve ostalo i da ste u fazonu, treba da izgledam ovako. Neko je jednostavno skraćen, neko je jednostavno ovakav ili onakav. Pomirite se s tim, budite najbolja verzija sebe i budite srećni sa tim, zato što to nosi ogromne benefite. I posljednji mit za danas, doručak je najvažniji obrok u toku dana. Neistina, brate, zašto večera nije najvažniji obrok u toku dana? Šalim se, dugo je u fitness svetu važilo pravilo da je obrok najvažniji, da je doručak najvažniji obrok u toku dana i da je uopšte 5, 6, 7, 8 puta dnevno najbolje jesti da bi se nama ubrzao metabolizam i tako dalje i tako dalje. A sva nova istraživanja kažu da doručak jeste važan obrok u toku dana, kao i svi ostali, ali onaj ko ne jede doručak, kome više odgovara da preskoči doručak, ko nadoknadi kalorije u toku dana i ima neki optimalan unos kalorija za sebe, dakle nije u nekom preteranom deficitu, nije u suficitu, normala je, normalno funkcionišu hormoni, to je sasvim u redu. Dakle, nemojte se ložiti da je doručak sad najvažniji obrok u toku dana. I još jedan mit u vezi toga jeste, koji mi se u suštini stalno pojavljuje, ja kada nekome pravim nutrition coaching, ja tražim da mi slika 4 dana kako jede, šta jede. Sve što jedeš, sve što ima kalorije, upucaš, pošalješ mi na WhatsApp. I zajedničko za sve one koji pričaju da zdravo jedu, pogotovo doručak, jeste ovsena kaša sa voćem. Gde su tu proteini, ortak? Po meni, svaki obrok bi trebao da bude izbalansiran i kad već pričamo o tom doručku i o važnosti doručka, doručak pre svega treba da bude izbalansiran. Ako je naše telo, recimo, prazan list papira, mi njemu treba da damo pravu poruku da bi prava poruka krenula da se pojavljuje na tom listu i da bi mogli da je održimo. I onda s tim u vezi, treba da napravite sebi izbalansiran obrok. Trebalo bi da unesete nekakvih verovatno 20, 30, 35-40 grama proteina, trebalo bi da unesete nekakvih 15 grama masti verovatno i trebalo bi u skladu s tim koliko ste uneli masti da unesete i nešto ugljenih hidrata ukoliko vam naravno prija, ukoliko vam je takav plan i tako dalje. Ali pogledajte sad to, nasuprot ovoga da jedete ovsene pahuljice i voće, to su u suštini sve ugljeni hidrati, iako ovsene pahuljice imaju određenu količinu proteina u sebi, to nisu ni kompletne aminokiseline, a i ovsene pahuljice za sve one koji nisu vegetarijanci, vegani, se smatraju izvorom ugljenih hidrata. Meni je ovo bilo zanimljivo, drugari, zanimljivi su mi ovi gym mitovi, verovatno je da će toga biti ono sad u nastavku i verovatno da ću ja, ukoliko za tim bude potrebe, da se dobro spremim i sljedeći put. Hvala vam što ste bili uz mene u ovom videu i hvala vam što binđujete moj kanal, sad već vam ne govorim, subscribeujte se, lajkujte i tako dalje, osim ako nećete ovim da se bavim, nego ono, hvala vam na pažnji i doviđenja, vidimo se ovih dana, ćao!